kredit nisam digao skoro nikad u životu, jer da pre uštedim malo i onda kupim nego da dižem kredit, kamate mi ne dopadaju se. U periodu od godinu dana povećen je kredit, recimo, bar za 500 dinara, 700 dinara. Pa ja uzmam ovaj kredit za odrasle osobe starije, pa onda imam fiksnu ratu. Dok su građani čiji kredit ima fiksnu kamatnu stopu u prednosti, onima sa varijabilnom poslednjih godina život uz otplatu sve je teži jer ga prati neizvesnost. Ni ekonomistima nije lako da daju savet da li sada podići kredit ili ne. Ja očekujem da će u narednom periodu doći do smanjenja kamatnih stopa, konkretno ako ste mi pitali, na stambene kredite. Znači, imali smo tu nesrećnu 2022. godinu kad je skočilo sve to jako, kad je taj Euribor, ta referentna kamatna stopa za Evropsku centralnu banku počela da se kreće sa one pozicije da je bila negativna, nula, pa pozitivna i tako dalje, što jako utiče na kretanje bankarska i u Srbiji. Nova odluka Narodne banke o visini kamatnih stopa biće poznata početkom aprila, ali je neupitno da će zavisiti od fiskalne politike Evropske centralne banke. Ono što je Evropska banka najavila je da postoji mogućnost negde u junu da se možda desi, da dođe do nekog pada evropskih kredita, što ne znači da će morati da dođe i kod nas, zavisi kako će Narodna banka Srbije odlučiti o tome. Trebalo bi uzeti u obzir da ukoliko bude došlo do ikakvog pada, obzirom da je inflacija u nekom padu, da bi trebalo doći do pada i referentne kamatne stope. Ukoliko referentne kamate i budu padale, to će biti postepeno, kažu ekonomisti. Međutim, građani svakako ne očekuju znatno olakšanje, jer u međuvremenu ostali troškovi života postaju sve veći.